Zahvaljujem se napad OKK Beogradu za dobru utakmicu. Oni su dobro krenuli, imali su veoma dosta mogućnosti da preokrenu, ali tu smo preokrenuli, što je on rekao, tu smo, nije što sam ja tu igrač i kao što sam skoku u odbrani i sve to. Imali smo dosta velike kolekture na šut. I dosta smo mašili, dosta smo davali, ali sve to se utica igra vraća. Zahvaljujem još jedan put, dobro je saradnje i dobrom timu. Mi se okrećujemo na sledeću utakmicu.